Pa si ti šališ sam. Čoveče, pa ti shvataš da je čitava priča o jamama, stratištima i na kraju krajeva Jasenovcu da je zataškana i sklonjena. Mi dan danas nemamo nikakve podatke o tome relevantne. Šta ćemo s tim? Znaš, tako da to, ta priča o jugoslovenstvu, to je bajka, krvava bajka. Da ti tu nikad nije posetio Jasenovac? Pa tamo i da ti kažem, to je ogroman kompleks prvo. Ogroman kompleks. Ima i sa bosanske i sa slavonske strane. Tu gde su bila ta stratišta. Pa što bi posetio? Ne znam da li je posetila neka drugarica Jovanka, koja je bar ona bila Srpkinja, ja, Budimirović. Znaš, nekad je bolje ne znati neke stvari.